Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot. Otvoreni grad. Dragi slušalci, dobar dan, 10:35. Dobar dan i posetiocima portala. Dakle, u narednih sati nešto minuta ćete moći da slušate preko našeg radija i u direktnom video prenosu da pratite na našem portalu prvo suočavanje u ovogodišnjoj predizbornoj kampanji. Sa nama su danas u ovom prvom suočavanju i ovom drugom koje će početi u 12 časova predsednici ili članovi opštinskih odbora stranaka u Pirotu. Ja ću onako kako su izvukli brojeve, najprej da pozdravim gospodina Gorana Petrovića, člana Srpske napredne stranke opštinskog odbora. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Pod rednim brojem 2 je gospodin Bojan Ilić, koji je predsednik okružnog odbora Srpske radikalne stranke. Bojane, dobar dan i vama. Dobar dan vama i vašim slušalcima. I našim gledalcima. I gledalcima, ja. Tako je. Ispravka. Da. I pod rednim brojem 3 je gospodin Milan Popović, Ujedinjeni regioni Srbije. Gospodine Popoviću, dobar dan i vama. Dobar dan i vama i vašim slušalcima i gledalcima i svim onima koji E sad, moram da kažem, s obzirom da ste onako se lepo malo prispričali, s obzirom da je stvorena jedna fina atmosfera, ja ću ipak morati da kažem da od vas očekujem korektan razgovor, bez bilo kakvih, da tako kažem, uvreda, izlaženje iz okvira jednog korektnog razgovora. Ja ću biti prinuđen u trenutku, ukoliko to nas obavezuje Republička radiodifuzna agencija, da opomenem ukoliko bude nečega što bude nekorektno, u onom smislu da može da vređa nekoga sa druge strane. Imamo 5 tema o kojima ćete vi danas da razgovarate. Imaćete 2 minuta da elaborirate temu, svako od vas. Kad zaokružimo i čujemo svu trojicu, svako od vas će imati po 2 minuta ili za repliku, ili da eventualno još po nešto doda u odnosu na ono o čemu je govorio. Prva tema koju analiziramo, o kojoj govorimo, su političke stranke, doprinos razvoju opštine, radu lokalne vlasti. Ićemo po rednim brojevima, dakle, prvi elaborira dr. Goran Petrović, drugi će Bojan Ilić, a treći Milan Popović, pa će u sledećoj temi prvi da elaborira broj 2 Bojan Ilić, u trećoj gospodin Popović. Vi ste tako nas prozvati, pa ćemo mi onda... Mi ćemo se znaći. Upravo tako. Dakle, ovog trenutka dajemo znak i štoperica automatski reaguje i daje znak da su istekla 2 minuta. Gospodine Petrović, izvolite. Što se tiče uticaja političkih stranaka, Srpska napredna stranka smatra da treba usmeriti na 2 nivoa. Prvi nivo bi bio republički nivo i drugi nivo bi bio lokalni nivo. Jer bez republičkog nivoa neće biti ni lokalnog nivoa. Koja je ideja Srpske napredne stranke? Ideja Srpske napredne stranke je da snagu političkoj stranci automatski i njen uticaj zavisi od glasača i od birača i ukazanog poverenja. Znači, legitimitet koji bude dobila stranka na lokalu, a samim tim i svojih poslanika koji bi bili u Skupštini Republike Srbije, ostvarivali bi uticaj. Šta je bitno sa tim uticajem? Tim uticajem treba omogućiti da se donesu normalni, da tako kažem, zakoni i prateće podzakonska akta da bismo uradili jednu zakonsku regulativu koja bi omogućila stvaranje potrebnih mikroklima u lokalnim vlastima koje bi omogućili opštinama ravnomeran, dugotrajan i stabilan razvoj. Da bismo to sve ostvarili, znači, trebamo se truditi da se ostvari i departizacija, kako mi kažemo, ministarstva. U kom smislu? Da ministarstvo ne pripada političkoj stranci, nego da svako ministarstvo dobije kao ministra, ako treba, političkog nekog predstavnika koji će biti prepoznatljiv, a da ispod ministra sve njegove organizacije, sve njegova, znači, savjetnici, pomoćnici i sve službe budu stručni, mladi, školovani ljudi koji bi znali da adekvatno primjenjuju svoje znanja, da blagovremeno rešavaju sve probleme koji postoje na lokalima. Što se tiče uticaja na lokalu, političke stranke bi trebale da utiču da se, opet kažem, forsiraju mladi školovani ljudi, da na tim mestima, funkcijama
pomoćnika, saradnika budu visokoškolovani ljudi i da se trudimo da u javnim preduzećima ne bude partijskih političkih zapošljavanja, nego da se dešava da na konkursima pobede najbolji među nama. Istekla su dva minuta. Bojan Ilić na ovu temu. Evo ovako, što se tiče Srpske radikalne stranke, ja želim da podsjetim naše slušalce i gledalce da je Srpska radikalna stranka u nekoliko navrata učestvovala kao deo lokalne samouprave i pokazala se na način koji se pokazala, da je dosta toga zajedno sa svojim koalicijnim partnerima sprovela na delu. Ta dela se vide ovde u Pirotu, tako da hoću da kažem da smo pored toga kao učesnici i deo lokalne samouprave od 2003. do 2007. učestvovali i 2010. do 2012. kada smo kroz sednice Skupštine opštine predlagali mnoge stvari koje su između ostalog naši koalicioni partneri usvojili, a i normalno podržali sve te aktivnosti koje su naši koalicioni partneri normalno predlagali. Pa želim samo nekoliko stvari koje su vrlo bitne da pomenem. Znači, mi smo predložili da se formira direkcija za izgradnju opštine Pirot, gde je došlo do ujedinjavanja i fuzije nekoliko javnih preduzeća i došlo na uštedi, a na neki način građani Pirota su imali koristi od toga, jer su na jednom mestu mogli da dođu do razne dokumentacije i brže da rešavaju svoje probleme. Pored tih inicijativa, znači, Srpska radikalna stranka je bila veoma aktivna kao odbornička grupa, direktno smo bili u razgovoru svakodnevno sa građanima, pa smo predlagali mnoge inicijative kao što su, znači, besplatan prevoz, gde su i zajedno sa našim partnerima, gde se taj, znači, besplatan prevoz za osobe starije od 65 godina i usvojio, zaživeo. Rešavali smo inicijative građana, formiranje nekih novih mesnih zajednica kako bi lakše građani funkcionisali. Takođe smo učestvovali u onim većim projektima koje su predložili naši partneri, a to je izgradnja zatvorenog bazena, rekonstrukcija omladinskog stadiona, rekonstrukcija trga, izgradnja sanitarne deponije, izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadne vode, da ne nabrajam, znači, mnogo toga, rasveta u gradu itd. Mislili smo da je pravo vreme da možemo kao deo lokalne samouprave da podržavamo to, a nismo se bavili, znači, blokiranjem rada Skupštine opštine. Bojane, hvala. Gospodin Milan Popović, Ujedinjeni regioni Srbije, dva minuta o ovoj temi. Pa ja, koliko sam razumeo ovo pitanje, kaže, uticaj političkih stranaka u doprinesu razvoja opštine o radu lokalnih vlasti. Da. Ok, ja se slažem da pričamo o tome i ja ću konkretno da navedem neke pomoći, odnosno gdje su Ujedinjeni regioni pomogli praktično opštini Pirot, a to su konkretne stvari. Recimo, direktnu novčanu pomoć je fabrika 1. maj koju je dobila. To je 1,5 miliona, zatim kredit iz Fonda za razvoj Tigro od 800 miliona dinara, sredstva za rekonstrukciju 14 ulica u vrednosti od 110 miliona dinara, regionalnu deponiju s učešćem države od 150 miliona dinara, novi trg 45 miliona dinara, zatvoreni bazen sa učešćem države od 240 miliona dinara, ulicu na drugom ringu od 100 miliona dinara, vrtić u selu Belopolje od 5 miliona dinara, industrijsku zonu u ulici, ulicu i dva trafa od 20 miliona dinara, daleko od na Staroj planini od 390 miliona dinara. Znači, kad govorimo šta je to neko pomogao, onda ne mogu da ne kažem da regioni da su bili na vlasti, da nisu pomogli, odnosno njihov je uticaj da opština Pirot dođe u situaciju da izgradi sve ove objekte ili koje su u fazi izgradnje. Znači, to je jedan veliki doprinos i ja nemam protiv ni jedne stranke ništa, da se razumemo. Smatram da treba da ima mnogo više stranaka, ali uvek postavlja se pitanje koliko svaka ta stranka, odnosno centrale, mogu da doprinesu jednome gradu, jednoj opštini, kao što sam sad pročitao, kao što je opština Pirot, koliko su Ujedinjeni regioni doprinali samoj opštini. Dobro, vi ćete nas častiti 15 sekundi. Gospodine Petrović, imate dva minuta da replicirate ovo što ste čuli ili da eventualno dodate još po nešto. Izvolite. Ja bih kroz repliku možda i nešto dodao. Znači, ono što ja kažem, smatramo da su sredstva koje je Pirot kao lokalna samouprava dobio i koje su provedene investicije, nije to samo stvar Ujedinjenih regiona Srbije. Znači, iza Ujedinjenih regiona Srbije treba da stoji pre svega vlada Srbije sa svojim sistemskim rešenjima. Upravo ono što sam rekao o departizaciji ministarstva, ne možemo da kažemo da ako neko ima neko ministarstvo i ako
novac građana Srbije usmerava samo tamo da ima svoje saradnike ili svoje političke istomišljenike. Znači, mišljenje Srpske napredne stranke da na taj način ne radimo decentralizaciju, nego imamo usmeravanje tokova novca građana Srbije u lokalnim samoupravama gde postoje politički saradnici koji su na vlasti. Iz tog razloga smatramo da to treba malo promeniti, jer šta sa onim mestima u kojima Ujedinjeni regioni nisu pomogli? Znači, nisu Ujedinjeni regioni samo, na primjer, Pirot, Zaječar i Kragujevac, nego su Ujedinjeni regioni i ostali gradovi i ostale lokalne samouprave i ostale mesne zajednice u Srbiji. Iz tog razloga se nadamo da će se departizacijom ministarstva omogućiti da se ravnomernije šalju pare građana Srbije, da u tim parama na taj način napravimo pravu decentralizaciju i da se novac ulaže tamo gde je po meni najpotrebniji i gde treba uraditi ono što je nešto urgentno, biti realan u željama i u potrebama i omogućiti da se otvaraju pre svega više nova radna mesta, da bi se mladi ljudi zadržali u svojim lokalnim samoupravama, da ne bi imali odliv kadrova i odliv mozgova, kako se to mi stručno kaže. Završili ste. Bojano, imate 2 minuta. Hvala. Ja bih opet se osvrnuo na malo duži period, znači na period 10 godine i razvoja opštine Pirot u tih 10 godina. Moram da kažem, da primetim da nije samo zadnja vlada, znači, koja je bila imala uticaj na razvoj Pirota, nego nekoliko vlada, pa počeo od vlade Koštunice, pa vlade Demokratske stranke, sad u ovo vreme, znači, vlade gospodina Dačića. Ali stoji činjenica da u jednom periodu je opština Pirot i preko normalno regiona i partnera u lokalnoj samoupravi SPS-a imala taj priliv od strane Republike, ali primetno je i da u poslednje vreme, znači, da zbog te ekonomske situacije, ali ne bih da ulazim zbog čega je to, stoji situacija da je budžet ne samo u Pirotu, nego u mnogim opštinama smanjen. E sad se postavlja pitanje da li je taj problem svesno urađen ili nesvesno. Znači, imamo opštine koje u Srbiji imaju na neki način privilegiju i dobijaju neka sredstva od strane Republike, a imamo opštine, mnoge opštine u Pirotu, većina opština koja je praktično jedva krpe kraj sa krajevim, ne mogu da se razviju na ravnomeran način kao što se razvijaju ove ostale. Tako da, što se tiče nas srpskih radikala, mislimo da treba to apsolutno promeniti i treba se zalagati mnogo više lokalni odbori. Kad kažem lokalni odbori, mislim i na one poslanike koji imaju iz opštine Pirot predstavnike u parlamentu Srbije i na njima je da maksimalno se potrude da što veći novac i što veći deo kolača dođe u Pirotu, a što, nažalost, nije bio slučaj godinama ovde u Pirotu. Gospodine Popoviću. Pa ja sa nekim stvarima bih se složio, ali sa nekima ne. Ja prvo hoću da kažem da ja sam stanovnik ove opštine i ja prvo želim da se stvori određeni uslovi u ovoj opštini kako bi narod ove opštine što bolje živeo. Normalno i težim, i to ću uvek da težim. Znači, svaka opština treba da teži na svoj način i da se gleda o svoje mogućnosti i da traži maksimalno od Republike Srbije, odnosno od vlade Srbije, da se nešto uradi toj opštini. Znači, to je cilj svake opštine. Ne znam da li postoji neki drugi cilj osim toga cilja. Znači, ali bez obzira ovo što sam ja sve pročitao, toliko tih mogućnosti koje su omogućene u Pirotu da se odrade, nisu samo Ujedinjeni regioni pomogli opštini Pirot. Pomogli su i Nišu, pomogli su i drugim opštinama kroz otvaranje raznoraznih firme, i to mnogo većih. Da kažem, u Pirotu je možda najmanje otvoreno tih stranih firmi koje su doprinale u razvoju, odnosno zapošljavanju. Kad uzmemo Kragujevac, kad uzmemo Niš, kad uzmemo Topolu, kad uzmemo mnoge te opštine, ali zahvaljujući, kažem, jednim delom, ne mogu ja da kažem da je sve to, samo su regioni bili u tome. Međutim, dok su regioni bili učestvovali, oni su doprineli da se i u tim drugim opštinama tako nešto dešava. Tako da se slažem sa gospodinom Petrovićem da treba gledati kroz sve opštine i davati svim opštinama tu neku mogućnost. Prema tome, ja ponovit ću još jedan puta, ja želim svoje opštine najbolje, svojom stanovništvu, odnosno građanima ove opštine u kojoj živim, da se stvori što bolji uslovi za što bolji život.
Hvala lepe, evo, dragi slušalci, dragi gledalci, na ovakav način smo zaokružili ovu prvu temu. Nadam se da je bilo sve u redu, imate primetbe, nemate, mislim da je sve korektno. I sve je korektno. Da, drago mi je da na ovakav akademski način, da tako kažem, nastavimo razgovor. Sledeća tema dodiruje ovu prethodnu. Koliko se glas lokalnih odbora čuje u centrali u onom smislu da može da pokrene Pirot, tu mislim i na uticaj i poslanika, mislim na uticaj, da tako kažem, lidera političkih stranaka, njihov autoritet i tako dalje. Hteli mi da priznamo ili ne, ali živimo u političkoj državi, tako da bez svega toga se očigledno za sada ne može. Drugu temu prvi elaborira gospodin Bojan Ilić, Srpska radikalna stranka. Hvala, ovako, ja želim da kažem da Srpska radikalna stranka, mi u Pirotu svakodnevno imamo kontakt sa ljudima iz Srpske radikalne stranke, ne samo kad je, znači, predizborna kampanja, nego i uopšte. Ali na početku bih dao nekoliko primjera kako je Srpska radikalna stranka i, znači, naša poslanička grupa pomogla Pirotu, a podsjećam građane da smo mi jedini koji smo učestvovali u vlasti ovde u Pirotu, bili opozicija u parlamentu Srbije. Tako da smo maksimalno se trudili da, i pored toga što smo imali opozicionu poslaničku grupu i najveću u Skupštini Srbije, uspeli da nekoliko stvari pokušamo i pomognemo građanima Pirota preko vrha naše stranke. Pa želim da podsjetim građane da je opština Pirot donela odluku 2009. godine da se pokrene inicijativa za pokretanje postupka da Pirot dobije status grada. Inicijativa odborničke grupe kasnije kroz dve godine želeli smo da pokrenemo ponovo tu temu i 2011. godine donet zaključak na inicijativu odborničke grupe Srpske radikalne stranke, jednoglasno na sednici, što mi je zadovoljstvo, gde su u opoziciji bili i Demokratska stranka, donet je zaključak da ta odluka ponovo zaživi. Mi smo došli na ideju da u medija centru pozovemo sve stranke koje žele da stanu iza toga i da uputimo vladi Srbije, Skupštini, Ministarstvu za lokalnu samoupravu i nadležnim odborima jednu deklaraciju gde ćemo da tražimo što pre pod hitnom postupku da se uđe u proceduru i proces da Pirot dobije taj status grada. Ja sam lično odneo, znači, kompletnu tu dokumentaciju i vezane za ove odluke u Skupštini i ovu deklaraciju. Odneo u našoj poslaničkoj grupi gde sam sa šefom poslaničke grupe predo kompletnu dokumentaciju svim ovim nadležnim organima od predsednika Skupštine, premijera, vlade u to vreme do nadležnih organa. Evo, mogu da potvrde gospoda, pre svega Milan Popović koji je predsednik Skupštine danas, da li imamo mi, eto, prošle su 3-4 godine odgovora po tom pitanju, a zvanično sve stranke u Pirotu, gotovo sve, moram da kažem, gotovo sve su uputile to. Ja se izvinjam, tehničko pitanje, da li čujete ovo zvono iz mojih slušalica? Ne, onda ću vam ja davati znak. Dobro, gospodin Popović elaborira drugi. Pa, pitanje koje glasi kako i koliko se glas lokalnih odbora čuje u njihovim centralama, odnosno strankama, mislim da je to jedno složeno pitanje, svi će se složiti sa mnom, da pitanje kada bilo koja stranka u lokalu postavi pitanje centrali ili zatraži pomoć, vrlo teško to se završava i najčešće se nailazi na neke barijere u smislu vidjet ćemo kako ćemo i tako dalje, sačekajte malo i tako dalje. To je jedan osnovni i veliki problem svih stranaka. Mi smo imali otvoreni poziv i sad uvijek imamo otvoreni poziv za sve stranke za saradnju na lokalu i to će biti i u budući. Znači, to smo imali od dobru saradnju sa radikalnom strankom, imali mogućnost, odnosno stvarali smo mogućnost i želeli i da Srpska napredna stranka isto uđe, imali smo i razgovore određene, oni su tražili saglasnosti centrale, da li su je dobili ili nisu dobili, mi do sada taj odgovor nismo imali. Prema tome, mislim da su male mogućnosti lokalnih stranaka da dopru do centrala, ipak je to, centrala smatra za sebe da ima neke ogromne probleme, da je cijela teritorija države pod njihovom kontrolom i tu onda vrlo teško se dolazi do nekih mogućnosti da se nešto više ostvari. Mi do sada kao Ujedinjeni regioni, odnosno Koalicija za Pirot, koja je ostala i dalje na lokalu kao Koalicija za Pirot, ali sva centralna pitanja koja su vezana za
parlament i tako dalje, deklarišemo se kao jedini regioni. Do sad nikada nismo imali nikakve loše odnose, naprotiv, imali smo pravo da odlučimo sa kim ćemo da idemo, kako da radimo na lokalu. Znači, imali smo, imamo i sada potpuno, potpuno odrešene ruke, što mislim da od svih stranaka nije baš tako. Pred ostalog, to pitanje, ja bih da se ne mešam, ko ću da me skoro nema, ali pred ostalog i to je provučeno kroz to. Koliko vi ste sami u svojim odlukama kada nešto želite? To je samo dodatak ovom pitanju. Gospodin Petrović. Mislim da je vaša opaska u sledećem pitanju ide koliko smo samostalni, koliko je integritet. Tako je, da. Ja bih sad samo po tom, samo po pitanju dva rekao da smatram u Srpskoj naprednoj stranci da postoji bez lokalnih odbora, iskreno rečeno, ne bi bilo ni centrale, jer centrala sama za sebe ne bi mogla da postoji. Ono što to potkrpljuje, to je da su 10 članova lokalnih odbora iz Pirotskog okruga članovi glavnog odbora. Na taj način mi imamo mogućnost da 10 ljudi ustane i kaže ono što treba opštinskom odboru, a samim tim ono što treba i lokalnoj samoupravi. Sada je trenutno, imamo i narodnog poslanika, Radmilo Kostić je poslanik ispred Srpske napredne stranke i iz naših strane, naših koalicijalnih partnera, to je Dragan Todorović. Na taj način, šta je bitno? Bitno je da mi možemo u centrali da kažemo ono što nama treba. Bitno je da narodni poslanici mogu da naprave kontakte, jer smatramo da je to i njihov osnovni posao. Da naprave kontakt sa ministarstvima, sa kabinetima, sa ljudima. Trudimo se da koristimo sve što možemo da iskoristimo. Znači, i članove glavnog odbora, i narodne poslanike, naša lična poznanstva, naša prijateljstva i sve ono što je potrebno samo da bi se u lokalnoj samoupravi stvorili bolji uslovi, jer dobrim kontaktom, otvaranjem vrata, ne ka centrali, više ka vladi, ako ćemo hijerarhijski da gledamo, i ka svim odborima, skupštinskim, regionalnim, lokalnim, da omogućimo da se privuku investitori u Pirotu, da omogućimo sredstva da se napravi infrastruktura, jer nam jasno da bez infrastrukture neće biti ničeg drugog, i da pomognemo na taj način da se sve uradi za nova radna mesta, jer bez novih radnih mesta, bez zapošljavanja ljudi, neće biti prosperiteta i napretka u Pirotu i Pirotskoj okolini. Toliko. Hvala. Bojan Ilić, replika, 2 minuta maksimalno. Ja ću ponovo da neke konkretne primjere da pomenem kako smo mi, i pored toga ponavljam da je Srpska radikalna stranka 10 godina unazad bila opozicija, ali smo i pored toga imali dobar odnos sa vrhom stranke, a to govori između ostalog da je i Pirot dobio predsjednika okružnog odbora, ali imali konkretne neke predloge gde su nam ljudi izlazili u susret, a to je sledeće. Znači, ako se sjećate da smo između ostalog zalagali se za brdsku varijantu koridora 10, gde su naši poslanici između ostalog i na samoj skupštini iznosili to, ako se sjećate, da podsjetim i građane za borbu za neprevođenje Toplodolske reke, gde su takođe naši poslanici na našu inicijativu, i pored toga što nismo imali poslanike direktno iz Pirota, takođe učestvovali i pomagali rad naše stranke. I jedno sa zadovoljstvom želim da kažem da je jedna stvar vrlo bitna, a to je da je bila naša inicijativa Srpske radikalne stranke da se ministar ambasador Rusije Konuzin u ono vreme dovede ovde u Pirotu, i u saradnju sa lokalnom samoupravom i ljudima u lokalu smo odneli, znači, jedan elaborat koji smo direktno sa našim predstavnicima odneli u rusku ambasadu, gde, znači, se vidi situacija na koji način opština Pirot i gde može da se ulaže, a mi mislimo da je potencijal za razvoj opštine Pirot pored autogume, to jest Mišelina, koji godinama nije Mišelin danas došao ovde u Pirot, nego godinama već postoji na našim prostorima, i njihov je interes da normalno, o tome ćemo kasnije, da ostanu ovde, a ne da odu iz nekih drugih razloga. Ali da se vratim na ovu bitnu temu, znači, naš predlog iz Srpske radikalne stranke, jedina razvojna šansa je u poljoprivredi i, znači, proizvodnju zdrave hrane, gde bismo normalno to kasnije, to veliko tržište Rusiju, iskoristili, izvozili. Što se tiče nekih novih radnih mesta, ja čujem svakodnevno da se priča o tim radnim mestima, pričalo se u prošloj kampanji, pa da podsjetim, i Boris Tadić je rekao zaposliću 350.000, potpustio 400.000 i tako dalje. Daj barem mi ovde na lokalu da realno razgovaramo i da svaka stranka koliko može da realno pomogne opštini Pirot. Ostavit ću vam uvek da završite misao, 2 minuta su istekla. Gospodine Popoviću, izvolite, imate 2 minuta replika. Gospodin Petrović je malo pre napomenuo da
preko poslanika bi trebalo, kažem, da se dolazi do stvaranja mogućnosti sa razgovor sa vladom, sa ministarstvima i tako dalje. Tu se potpuno ja slažem. A šta je u suštini istina svega toga? Prvo je žalosno što imamo takav sistem gde se poslanici biraju ono iz stranka ga odabere i postavi ga, a po meni bi trebalo da se poslanici biraju direktnim izborom, znači da kao što se bira gradonačelnik, recimo da se bira i poslanik, jer taj poslanik predstavlja svoju sredinu. Znači u ovom slučaju... Kao što bi trebalo i gradonačelnik. Tako i gradonačelnik i tako da. To je predlog. Mislim da je to bolje, jer onda u tom slučaju narod bira i narod postavlja. Mi imamo sada dva poslanika, gospodin Petrović ih je napomenuo, Kostića i Todorovića. Ja do sadašnjim njihovim radom, moram da kažem, nisam zadovoljan. Opet, mi smo pokušavali nekoliko puta da tražimo neke pomoći od njih, pomoć u smislu da stvore kontakte sa odgovarajućim ljudima, ministarstvima i bilo čim. Mi nikakvih odgovora nismo imali, a radi se o putu prema Blatu i Ponoru i tako dalje. Zatim oko vode u tom delu. Znači, mi smo tražili i to pisanim putem da se otvori mogućnosti da imamo pristup svim tim ministarstvima, da dođemo do tog rešenja. Međutim, izuzev poslanika Todorovića, koji je dao neki pisani odgovor u smislu dođite kod mene u poslanički klub u Beograd pa ćemo o tome da razgovaramo. Mislim da to tako ne može da ide. Gospodin Kostić nije dao nikakav odgovor, žalosno je što nije dao nikakav odgovor i zato smatram da, što sam i u prvoj tarsi govorio, a to je da treba da se borimo za svoju sredinu, jer evo, sad ispada iz govora gospodina Petrovića da svi težimo svoje sredini da što više doprinesemo. Hvala lepo. Parlamentarni izbori 2014. Parlamentarni izbori 2014. Dragi slušalci, dragi gledalci našeg portala, nastavljamo dalje. U našem studiju su Bojana Ilić, Srpska radikalna stranka, Goran Petrović, Srpska napredna stranka i Milan Popović, Ujedinjeni regioni Srbije. Stigli smo do treće teme, elaborirate vi, gospodine Popoviću. Jeste imali vi? Nisam. Jao, izvinite. Ne, nije. Kako to promašiti? Oda emisija u površnom pravcu. Ne, broj jedan mi je otišao. Izvinjavam se. Tumačite da nije bilo namjera. Ne, ništa nije. Zato podsjećam. Samo izvolite. Da sumnjam, ne bih ništa rekao. Znači, ovako, što se tiče narodnog poslanika Radmila Kostića, ja mislim da je bilo prilika i bit će prilika da kao poslanički sada kandidat na listi poslanika, on će imati direktne kontakte sa drugim poslanicima, pa će ta pitanja neka međusobno da reše i da se odgovore, da ne bi prozivali čoveka koji fizički nije prisutan. Ono što je evidentno je da, zahvaljujući njemu, njegovim radom, mi smo sad imali posetu značajnih faktora Republike Srbije. Bilo iz ministarstva, bilo iz raznih saveta, skoro je bio tu i ministar Mirović, juče nam je bila, na primjer, doktorka Aleksandra Tomić, koja je u odboru za evrointegracije i za ekologiju, obišla je i bolnicu i videla je pozitivan primjer, kako je ona rekla, kako se sredstva koja dobija lokalna samouprava korektno troše i kako može neki projekat da se završi i da se implementira sa maksimalnim učinkom i efektom. Ono što je ona nama signalizirala, što recimo nije zadovoljavajuće, jeste da su regionalne deponije koje su napravljene svuda, za sada, koliko ona reče, 30 i nešto u Srbiji, samo su dve ekonomski trenutno isplative, to je Kragujevac i Nova Pazova. I o tome treba voditi računa. Znači, sastanak sa ministrom Mirovićem je pre neki dan imao menadžment AD Tigra i ja se nadam da su upravo to načini na koji treba da se ostvare kontakti. Znači, narodni poslanik nije sve moguć da on sve probleme reši. On može da uputi na ljude koje poznaje, da sa tim ljudima napravi kontakt, a da nakon toga ipak ostaje nešto i menadžerima i vlasnicima privatnih firmi i svih ostalih da pomognu sami sebi više nego što neko drugi može da im pomogne.
Evo, 15 sekundi samo na ovo. Da gospodin Petrović pojasni, kad je pitaju regionalne deponije, u kom smislu nije rentabilna ili rentabilna. U čemu se to sad radi? To nam je, znači, juče je doktorka Dragana Tomić rekla da je samo u pozitivan efekat za sada ostvarile samo dve regionalne deponije. Ona ne kaže da smo, da je to promašena investicija, ali da treba još više uraditi da bi bolje poslovala regionalna deponija. Hoćete da vam kažem koliko je prihod deponije u prošloj godini? Preko 30 miliona dinara. I da će sva ta sredstva biti iskorišćena za investicije za onu drugu fazu. Ovo je zbog slušalaca. Idemo dalje. Dakle, da čujemo džingl, pa nastavljamo. Parlamentarni izbori 2014. Parlamentarni izbori 2014. E, to je ono što se malo čas krenuo, uz izvinjenje još jednom gospodinu Petroviću, gospodin Milan Popović, Ujedinjeni regioni Srbije, treća tema. Kako je program vaše političke organizacije za razvoj opštine? Pa vidite, u svim ovim pitanjima koje ste vi postavili, stvara se, znači, otvara se diskusija opština. Da. I mislim da je to sasvim u redu. Jer mi ovde ne možemo da razgovaramo o nekoj politici koja je vezana za neku državnu politiku, da li ćemo razgovarati šta se dešava u Albaniji ili sad u Ukrajini i tako dalje. Nije to na nama, ali se slažem potpuno da treba da razgovaram o razvoju opštine i vidite kako se polako iz pitanja u pitanju svodi na sve, na lokalnu samoupravu, odnosno na opštinu u kojoj živimo. Znači, ponavljam opet, mi treba da budemo ti, da stvaramo uslov što bolji našim građanima za neki što bolji život kroz infrastrukturu, kroz obrazovanje. Znači, šta je to što mi želimo da i dalje nastavimo da radimo? To je stvaranje tih uslova za nove investicije, a kada su u pitanju nove investicije, to povlače automatski za sobom i otvaranje novih radnih mesta, jer čim se nešto investira, stvore se uslovi i da se nešto ljudi i zaposle. Znači, to je i osnovno. Mi smo kroz razne programe do sada stvarali uslove za potencijalne investitore. To je industrijski park, slobodna zona, zatim sad novo zemljište koje se otkupljuje od vojske, koja se prevršava, to je 10 i nešto hektara, da se i na tom prostoru stvaraju uslovi za otvaranje novih investicija, a opet ponavljam, to je i za stvaranje uslova za nova radna mesta. Zatim imamo ono standardno, kao što smo već i čuli, to je pomoć starim licima koje se radi na teritoriju opštine. Zatim u pitanju prevoza, koje je gospodin Ilić već govorio, to standardno i nastavljamo, pomoć trudnicama, u lečenju pomoć, imamo isto jednu lepu akciju koju stalno obnavljamo, a to je zapošljavanje doktora, bez obzira što bolnica kao bolnica ne vodi se da je opštinska, jer tu je to podeljeno, bolnica je, da kažem, država, da tako, doktore, a imamo dom zdravlja koji se vodi pod opštinom. Mi smo i ovaj put omogućili, znači iz opštinske kase, iz budžeta, da se zaposli desetinu doktora i u bolnici i desetinu doktora u samom domu zdravlja koje je pod ingerencijom opštine Pirot. Ne praveći razliku, jer je to kod nas, to se kod nas nalazi. Znači, naša teritorija, i mislim da je to prava stvar. Istekla su dva minuta. Mnogo malko to dva minuta. Ne. Imaćete još dva. Gospodin Petrović, izvolite. Što se tiče programa Srpske napredne stranke za razvoj opštine, on bi bio preslikan program Bele knjige. Znači, Srpska napredna stranka izdala svoju belu knjigu gde su sve moguće stavke razrađene sa idejama, predlozima šta, kako, gde uraditi. Ono što će Srpska napredna stranka na ovim izborima potencirati, to su trenutno pet strateških tačaka. Pre svega, to je podsticaj malim i srednjim preduzećima, ideja da se u Pirotu otvori što veći broj manjih i srednjih preduzeća. Gde je tu nastao problem? Ideja je bila kada ljudi dobiju otpremnine koje su dobili, da taj novac i ta sredstva koja dobiju uložu u mala preduzeća. To se za sada nije desilo, tako da mi imamo dupli gubitak. Damo otpremnine radnicima, radnici te otpremnine ne iskoriste za ono zašto bi možda trebalo da iskoriste, a posle toga dajemo pare da primimo radnike, da bi radnici počeli da rade u preduzeću. Znači, ja to smatram i mi smatramo to duplim gubitkom. Druga stvar je bila
revitalizacija preduzeća, to je to neko strateško prepoznavanje. Znači, Pirot je nekada živio od par firmi, tih par firmi treba strateški revitalizovati, obezbediti i sredstva, ali ne kažem opet sredstva za isplaćivanje, nego za pokretanje proizvode, nje zadržati što je moguće veći broj radnika koji trenutno postoje i pokušati dovođenjem strateških partnera da ta preduzeća stanu na noge, da ono ožive, a samim tim bi oživeo i Pirot. Treća stvar koju mi vodim, koja bi trebalo da bude, to je razvoj infra, dovođenje, da bi sve to odradili, to bi bilo podrazumevalo i dovođenje stranih investitora. Onda tu imamo razvoj infrastrukture, maksimalno završiti koridor 10 što pre je moguće i što kvalitetnije je moguće i odraditi regionalne puteve i odraditi, napraviti putnu infrastrukturu Stare planine. Znači, nije dovoljno samo da imamo hotel, da imamo možda struju do hotela, treba stići do hotela. Upamtite gde ste stali. Bojan Ilić, Srpska radikalna stranka. Program Srpske radikalne stranke za razvoj opštine Pirot, pored ulaganja u infrastrukturu koja je dosta uloženo zadnjih 10 godina, moram da priznam, sastoji se i sledećih znači, stvari. Poboljšanje uslova života u selu i razvoj poljoprivrede i stočarstva, onda otvaranje fabrika za preradu voća, povrća, mesa, drvne industrije i tako dalje, gde bi se realno moglo uposliti što više ljudi, formiranje agrarnog budžeta od strane znači, opštine, formiranje, mi kad bismo bili deo vlasti i u Republici i ovde opštine Pirot, formirali bi smo službu koja bi obavljala stručne i administrativne poslove iz oblasti poljoprivrede, šumarstva, stočarstva, vodoprivrede, veterinarstva za potrebe seoskih poljoprivrednih domaćinstva i na taj način im olakšali da razvijaju svoju, znači, svoj program. Planinska sela je potrebno oživjeti i razvijati putem subvencije u poljoprivredi, stočarstvu za otvaranje mini farmi, mini mlekara, ribnjaka, voćnjaka i tako dalje, znači fabrika lekovitih bilja na Staroj planini i tako uposliti mlade ljude. To je neka realnost, ali to može da se uradi uz pomoć države, uz pomoć subvencija na pravi način, a ne na ovaj način kako država sad subvencioniše, a to je da ako dođe neko sa zapada, oni mu daju na desetine hiljade evra za jedno radno mesto. Umesto toga, poklanjati novac stranim firmama za otvaranje tih radnih mesta, mi treba da uložimo ta sredstva iz budžeta konkretno u naše seljake, u naše ljude koji žele da otvore svoje, znači, te mini proizvodnje, a odmah daje mi rešenje gde bismo to izvozili. Podsećam da je Rusija veliko tržište, gde imamo znači taj sporazum sa Rusijom koji nažalost će biti i zatvoren ako uđemo u Evropsku uniju o slobodnoj trgovini. Rusija je velika država i podsjećam jedan vrlo bitan podatak da samo 10% proizvodnje celokupne poljoprivredne je dovoljno samo za 10% Moskve i njihove potrošnje. Gospodine Popović, malo čas vam je bilo malo 2 minute, evo još 2. E pa dobro, baš je to. Vidite kako dolazimo do toga da se opet vrtimo sve oko lokalne samouprave, odnosno opštine u kojoj živimo. Ja se slažem sa gospodinom Petrovićem da treba da se uradi infrastruktura, odnosno da se stvaraju uslovi za bolji život naših građana, a kako za, čim se stvaraju uslovi za bolji život naših građana, sigurno će se stvoriti uslovi i za novog nekog investitora. Mi smo imali jednu fazu gde je Tigar bio u jednoj vrlo teškoj situaciji, on je sad u vrlo teškoj situaciji kroz subvencije i pomoći, a to je sve stopirano. Ja ne znam zašto je to bilo stopirano, evo i do današnjeg dana još ništa nije isplaćeno tim firmama, a govorimo o tome da treba pomoći. Pa ako nešto već pomažemo, daj da pomognemo i Tigru i Prvom maju i svim onima koji se nalaze tu, a koji su od interesa za ovu opštinu gde ljudi žive i rade. Znači, treba raditi što pre i što pre se angažovati da se to završi. Ja samo kažem, i postavlja se pitanje odakle. Poznato je da u ovoj državi je nedostatak para. Država uzima kredite, mi tražimo svi na lokalu da se nešto isfinansira i sad je pitanje, kad imate prazan džep, odakle da finansirate? I pitanje je da li će se uopšte i te subvencije u kojima mi želimo da se dese i kroz postojeće firme i kroz neke buduće firme, koliko će biti u mogućnosti da se to ostvari kao mogućnost, jer ne vidim u praznoj kasi kad nemate ništa da će nešto moći ostvariti.
a ja sam za to da se stvore svi uslovi da bi ovde mi mogli normalno da funkcionišemo, ne samo ovde, nego cela Srbija tako treba da funkcioniše. Imamo pitanje poljoprivrede, ok, to nam je razvojna šansa. Mi smo u prošloj godini imali 50 miliona na lokalu za potrebe poljoprivrede, ove godine imamo 35. Razlog je nedostatak sredstava Vlada Republike Srbije koja je mnogo toga ukinula i smanjila ta sredstva. A naš je cilj i program bio da ove godine idemo na 75 miliona, pa tamo one 2015. godine, da idemo na 100 miliona i tako dalje. Evo sad smo došli da se vraćamo nazad. To ne treba se dešavati. Gospodine Petrović, izvolite. Ja sam ostao do petog strateškog cilja, dobro sam zapamtio vaše. Još ima cilje. Tako, peti strateški cilj ostaje ono što Srpska napredna stranka potencira i što kaže, to je poljoprivreda. Malo pre smo čuli da koje su sve mogućnosti poljoprivrede, s tim što bi kod nas u Pirotu sem poljoprivrede trebalo staviti tačku i na stočarstvo. Jer zna se da je nekad Stara planina bila veliki izvor svega i svačega i to treba maksimalno iskoristiti i vratiti se starim putevima, obnoviti i ono što imamo naše brendove, ali da imamo brendove u dovoljnoj količini da to možemo da prodamo. Da ne ostane samo na imenu brenda pirotski kačkavalj, pirotski sir i pirotska peglana, ako bi se otvorilo neko tržište, mi ne bi imali ni za 1% tržišta. Količina. Ono što isto želim da kažem, znači, treba za ova naša preduzeća, opet, uglavnom se sve vrti oko 1. maja i oko Tigra. Tigar AD bi trebao malo odvući od tvojih komšija, od Tigar Mišelina. Ako pogledamo, radnici u Tigar Mišelini su isto iz Pirota kao i u Tigru AD. Ako pogledamo management, iskreno rečeno, sve možda jednog ili dva čoveka, opet su glavni ljudi koji rukovode tim, opet ljudi iz Pirota, što znači da malo treba pogledati kod komšija i naučiti kako se možda vodi preduzeće, kako se posluje, a isto treba iskoristiti da se sredstva koje će, sad je razgovor obavljen u ministarstvu sa Mirovićem, ja se nadam da će to roditi plodom. Znači ono što je dato do sada, što su bile subvencije, svi mi znamo da je to otišlo na neku socijalnu komponentu, komponenta koja se zove plata, koja se zove otpremnina, koja se zove dodatak. Ali to je potrebno. Menadžerski, nemenadžerski, to jeste potrebno, ali ako se, svi mi znamo da se razvije jedna radnja, treba godinu dana. Krenimo od toga da Tigar AD je ne u plusu, nije na nuli, nego i u minusu. Da bi izašli iz tog minusa, moramo malo da se stegnemo, moramo počnemo da radimo, da racionalno koristimo pare, jer time što ćemo neku količinu para potrošiti da bi zadovoljili socijalne stvari, nećemo pokrenuti proizvodnju i nećemo dobiti benefit. Brzo prođe 2 minuta. Bojan Ilić. Ovako, šta je potrebno i Pirotu i Srbiji da počne da se razvije? Potrebno je, svi se tu slažemo, da počne da proizvodi. A naš zaključak Srpske radikalne stranke je da Zapad prosto ne želi Srbiju koja proizvodi, nego želi zavisnu Srbiju koja kupuje. To možemo da vidimo kroz ove 14 godine, možemo na prsti da nabrojimo koliko su radna mesta i koliko su fabrike u Srbiji otvorene. Mi konkretno nudimo rešenje, a to je da sledeće rešenje, da Srbija odrekne puta ka Evropskoj uniji i da se okrene Rusiji. Jedan podatak vrlo zanimljiv, Rusija ima suficit godišnje 280 milijarde dolara. A ja podsjećam da je od 2000. na ovamo Srbija zadužena od prijatelja sa Zapada preko 20 milijardi. Naš problem u roku od 15 minuta Rusija može da reši i rešili smo problem sa zaduženjem. I da onda se okrenemo proizvodnji, kao što svi slažu i gospodin Kostić i Milan Popović, da se okrenemo proizvodnji tamo gde možemo, a to je gospodin Petrović. Petrović, izvinjavam se, i da se okrenemo tom velikom tržištu gde imamo taj, znači, sporazum o tom izvozu. To je jedno od rešenja, ali nažalost vidimo u svim ovim kampanjama i ovoj sada i unazad, svi pominju radna mesta, radna mesta, radna mesta kao papagaji, a niko konkretno da kaže gde su radna mesta. Doći će investitori, kad će doći? Čekamo ih 14 godina, nema ih i tu je veliki problem. Znam da sam ja jedan u manjini i Srpska radikalna stranka koja misli ovako, a su činjenice sledeće, da je više od 50% građana Srbije protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, ali jedna šizofrenija je velika da 97% stranaka su za ulazak u Srbiju. E to građani moraju da se upitaju zašto je to tako. 2 minuta, malo za 2 minuta, ali dobro, idemo na džingali i sledeća grupa pitanja. Parlamentarni izbori 2014. Parlamentarni izbori 2014. Nastavljamo dalje, četvrto pitanje ili četvrta tema.
To je ono što sam ja malo čas samo dodao. Da li stranke na lokalu imaju svoj integritet, slobodu da odlučuju o učešću u lokalnoj vlasti, lokalnim koalicijama? Gospodine Petrović, sad ste vi prvi. Mišljenje opštinskog odbora Srpske napredne stranke i odbora Babušnice, Bele Palanke i Dimitrova da postoji samostalnost u odlučivanju i donošenju odluka i da postoji jedan integritet svakog odbora. Pored tog integriteta odbora postoji i integritet okružnog odbora gde se svi predsednici opštinskih odbora sastaju i donose odluke. Te odluke se upućuju centrali, ne u smislu da bi centrala to proveravala, nego da bi se pomoglo da se uradi ono što je dobro za narod i za građane. Ono što je isto jako bitno, to je da sami odlučujemo o svojim problemima i sami odlučujemo o tome da li ćemo da uđemo u vlast, da li nećemo da uđemo u vlast, da li ćemo da sprovedemo neke ideje ili nećemo da sprovedemo neke ideje. Znači, opštinski odbori i u Pirotu i u okrugu poštuju preporuke centrale, ali nije po defaultu odluka centrale pravosnažna da bude apsolutno primenjena i bez pogovora izvršena. Dobro, dva minuta, idemo dalje. Broj dva. Pa što se tiče... Da. Nije problem, možete... Samo izvolite. Hvala. Da. Što se tiče Srpske radikalne stranke i našeg opštinskog odbora u Pirotu, mogu da kažem da imamo potpunu podršku centrale. Što se tiče lokalne vlasti, tu smo učestvovali u dva navrata, kao što sam i malo čas rekao, i nikad nismo imali problema da moramo direktno da slušamo neke naredbe ili neke ucjene Srpske radikalne stranke iz Beograda. S jedne strane, Srpska radikalna stranka ima svoje principe, ima svoj statut i zna se gde i kako funkcioniše stranka, to je na svojim, znači, stranačkim organima, na opštinskim odborima, na sastancima odborničke grupe, gde mi imamo jedinstvene stavove, a kad je u pitanju, znači, dogovor sa koalicijnim partnerima, tu se trudimo da maksimalno, korektno i partnerski radimo, da ne blokiramo razvoj grada kao što je to bio slučaj godinama ovde u Pirotu. Tako da se ponosim time da smo kao deo lokalne vlasti, ponovo ponavljam, jedan manji deo lokalne vlasti, učestvovali, imali dobre odnose sa koalicijnim partnerima, ranije je tu bio DSS, SPS, a noseći deo vlasti je bio koalicija za Pirot Vladan Vasić, što može da potvrdi i Milan Popović da smo se maksimalno korektno ponašali. A što se tiče vrha stranke, mogu da kažem da imaju apsolutno poverenje u naš odbor, i to jedna činjenica, da kažem da smo dobili predsednika okružnog odbora koji je bio u Beloj Palanci godinama. Znate da je SPS-ov predsednik okružnog odbora u Beloj Palanci. Mi smo posle toliko godina vratili mesto gde mu i sledi. I poslanici iz opštine Pirot na našoj listi su troje iz opštine Pirot. A ja sam na listi, znači 37. što je pokazatelj da Srpska radikalna stranka ima dobar i korektan odnos vrha i lokalnih odbora. Mogu da kažem isto da sa druge strane, stranački organi je jedino mesto gde mi rešavamo i odlučujemo, a sa druge strane, stranka se ne meša kad su u pitanju rešavanja lokalnih problema, jer mi sami znamo koji su to problemi i najlakše ih rešavamo. Gospodin Milan Popović, Ujedinjeni regioni Srbije. Pa mislim, koalicija za Pirot koja je vodeća u Pirotu i koja se priključila u Ujedinjenim regionima, ona je ostala po statutu regiona i dalje koalicija za Pirot, i znači može da koristi svoje pravo, a to je koalicija za Pirot, recimo crtice ili povlaka u jedini regioni, znači kad je u pitanju sam lokal. Mi do sada, a verovatno i u buduće, ali i po statutu, možemo samostalno da odlučujemo da li ćemo ostati u jedinim regionima, da li ćemo ići sa nekim drugim strankama u koalicijama, i znači o svim dešavanjima koje mi smatramo da su bitne i za interes opštine i za interes naših građana. Znači tu nema ko da nam, da kažem, jednostavno popuje. Što sigurno i gospodin Petrović je na jedan način rekao, da oni imaju obavezu da se ovde dogovaraju, da to šalju centrali, da centrala sa to rezime pravi oko toga i da im sugeriše ovako ili onako. Mi te stvari nemamo ovde, znači mi samostalno odlučujemo, tako da nikome jednostavno, da kažem, ne polažemo račune. To je
bilo i ranije, a to je bilo i sada, kada smo malo pre, isto spominjao sam, a to smo rekli da Srpska napredna stranka je u jednom trenutku vršila razgovor sa nama oko ulaska u lokalnu vlast, pružili smo jedan drugome ruke, ali čekalo se izveštaj centrale ili odobrenje centrale koje mi do sad nismo dobili, možda su oni dobili, možda je rečeno ne, možda je rečeno da, ali mi to ne znamo, ali znači oni su vezani na neki način kroz centralu, kroz odluku Beograda, da li će negde ili nešto odraditi i uraditi, to je sad, ja ga tako tumačim. Gospodine Petroviću, imate 2 minuta za repliku. Što se tiče ovoga što je rečeno, Srpska napredna stranka ima svoj plan i program, normalno je da se u nekom pogledu to preklapa, znači ne bi postojala stranka ako bi svako bio samostalan za sebe. To je nešto što je i logično i u svakom statutu stranke postoji. Znači, mi od centrale ne tražimo saglasnosti da nam nešto da nam nešto dozvole ili ne dozvole, nego od centrale se traži pomoć da se neke stvari reše i da se neke rešenja nađu. Što se tiče ulaska u lokalnu vlast, stav opštinskog odbora Srpske napredne stranke je da se ne slaže sa načinom vođenja opštine i da se ne slaže sa nekim rešenjima koja su napravljena u lokalnoj vlasti. Iz tog razloga je mišljenje da bi ulaskom u vlast sa lokalnu vlast u trenutnoj konstelaciji snaga Srpska napredna stranka dala samo legitimitet onome što ona kritikuje. Prema tome, ako mi neke stvari kritikujemo, ako se nekim stvarima ne slažemo i ako želimo neke stvari da promenimo, očekujemo da se to desi upravo na izborima. Novim izborima bi se odredile novi odnosi snaga, sa novim odnosima snaga došli bi do realizacije novi planovi i nove ideje i nadamo se bolji uspjeh. Dobro, time smo došli do Bojana Ilića. E, hvala za molim. Ja ne, ostanem bez replike. Sad vodim računa. Ajde. Evo ovako, što se tiče Srpske radikalne stranke, ja želim da kažem da kad je u pitanju vrh stranke imamo znači tačno precizirane stvari za šta znači kompletno stranka od vrha pa do opštinskih odbora ima politiku, a to je politika i Kosovo i Rusija, znate da je to naš slogan, da smo znači protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju na ovakav način na koji je način puzajući i ponižavajući, a kad je u pitanju stvari lokalne, tu imamo maksimalno široku autonomiju i možemo praktično da pregovaramo i koalicionim partnerima i pre izbora i posle izbora, znači normalno gde bi trebalo da bude u interesu naših građana prvenstveno ti pregovori. Pa moram da podsjetim i da povučem jednu paralelu da je i Pirot u nečemu bolji od Beograda, a to je sledeće. Znači u Pirotu, koliko ja imam podataka, veliki deo, pa možda i ceo grad ima kanalizaciju i većina sela već polako dobijaju tu kanalizaciju, za razliku od Beograda, gde je 50% grada Beograda, verovali vi ili ne, nemaju kanalizaciju. Tako da mi se ne mešamo beogradskom odboru, kad bi on bio na vlasti, ali nije, znamo ko je sve u Beogradu na vlast, tako se i Beograd normalno nama ne meša u te stvari, jer na lokalu treba raditi u interesu komšija, građana i treba, ja sam uvek podlačio, možete i da podsjetite i vi, dok sam bio šef odborničke grupe 8-9 godina, već ne mogu da se setim, da treba jedinstvo između stranaka. I uvek sam pozivao i opoziciju i poziciju da zajednički rešavamo neke probleme i da maksimalno se borimo zajednički za Pirot i da odvojimo republičku politiku od ove lokalne politike. Eto, na ovakav način smo zaokružili 4. temu, da čujemo džingl. Parlamentarni izbori 2014. Parlamentarni izbori 2014. Mi stižemo polako, dragi slušalci, dragi gledalci, do poslednje teme, koja bi trebala zaokruži sve ovo i da pogleda u budućnost, da tako kažem, u vreme koje dolazi. Ne bih da to budu samo predizborne poruke, već suština. Ukoliko vaša stranka bude učestvovala u vlasti na republičkom nivou, koji su prioriteti kada je u pitanju dalji razvoj opštine Pirot? O svemu smo pomalo pričali, ali ovo je nešto što bi trebalo i obrazložiti, dati koji detalj više. Idemo broj 2. Bojan Ilić prvi. Hvala. Ovako, što se tiče prioriteta Srpske radikalne stranke, to su pod jedan razvoj poljoprivrede, stočarstva i turizma.
to su preduslovi i veliki, znači velika situacija gdje možemo stvarno da dođemo do pozitivnih rješenja. Pod broj 2, otvaranje visokoobrazovnih institucija gdje bi sprečili odliv mladih ljudi za Niš, Beograd, pa kako ko ode da studira ostane tamo i ne vrati se više, i stvaranje uslova za bolji život građana i otvaranje novih radnih mjesta, ali realno otvaranje radnih mjesta, ne samo kroz priču i demagogiju. Kako ostvariti ove prioritete, mi odmah nudimo i rješenja, ne samo praznu priču. E, to ćemo ostvariti tako što ćemo se okrenuti Kini, a pre svega Ruskoj federaciji. Da podsjetim ponovo, suficit Rusije je preko 280 milijardi godišnje, a ne ove lažne obećanje Evropske unije i Zapada koje 14 godine lažu i govore, evo sad ćemo, samo što nismo, pomoći ćemo vas, i to budu samo zaduženja od strane MMF-a i krediti koji su veoma nepovoljni, i Srbije zadužena oko 20 milijardi već sada. Obećanja se, da podsjetim, su i ta od strane ovih stranaka koje se zalažu za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Ako se sećate, još 2004. ćemo ući u Evropsku uniju, 2007. 2014. Sad se pominje neki datum 2021. ali pod uslovom da se odreknemo mnogo toga. A ja lično mislim da ćemo ući 2389. Znači 2389. ne pričam slučajno taj datum. Tako da mi mislimo da tu nema, da mi mislimo baš tako. Mislimo da tu nema neke perspektive, već moramo da se okrenemo na onu drugu stranu, a to je Rusija i Kosovo. Pa ću sad ponoviti zašto Rusija, zašto Kosovo. Kosovo pre svega nije samo ono kao što ljudi gledaju kad Srpska radikalna stranka kaže kulturni, verski i to bogatstvo, nego je na onu drugu stranu i veliko ekonomsko bogatstvo ova vlast i ona prethodna želi to da da Evropi, da da Albancima i tako dalje. Da podsjetim da na Kosovu se nalazi veliko bogatstvo ruda, lignita i tako dalje, pa ću nastaviti u onom drugom djelu. Upravo tako. Broj 3, gospodin Popović. Znate kako je ono, narodna poslovica kaže, kad bi imao masti, a nemam brašna, pravili bi banitu, tako. Da. I mi ovdje sad tu nešto raspravljamo i kažemo, kad bi imali ovo, kad bi se stvorile ove mogućnosti, onda bi pravili ovo ili bi uradili ono i tako dalje. Mora da shvatimo da je državna kasa prazna, sve kase opštinske su sve više i više praznije, i u takvim uslovima možda kažemo da skraćeno ili na jedan način umanjeno možemo da sve to ostvarujemo, sve te naše želje. Šta bi mi to uradili? Normalno, to bi znači stvaranje tih uslova za povećanje nekih investicija, novih investicija, da smatram, zapošljavanje u okviru tih investicija, pomoć starim licima, kao što je to i do sada bilo, socijalna pomoć u svim oblicima, zatim obnova svih i seoskih škola, gradskih škola, sve ono što bi doprinjelo da se omogući što veći broj upošljenosti i stvaranja što boljeg načina, odnosno življenja u lokalnoj samoupravi. Mi možda pričamo što god hoćemo, ako ne stvaramo neki uslov za što bolji život svome građanu, mi ništa onda ne postižemo. Onda imamo migraciju u veće centre i onda se pitamo što nam odlaze ljudi, što nisu ostali ovdje, što mlade ne zadržavamo. Znači, kroz to se sve svodi. Kad su u pitanju strani investitori, i taj strani investitor traži u toj sredini u kojoj želi da investira neke određene uslove da bi mogao da živi, da kaže ja živim u jednoj sredini koja je civilizovana, koja je normalna, koja ima sve uslove za jedan svakog normalnog građanina. E, to mi želimo da stvorimo, i mislim da tokom svih ovih godina koji smo do sada imali, na taj način smo i funkcionisali, i sad želimo tako da funkcionišemo. Gospodine Petrović, izvolite, vaša 2 minuta. Srpska napredna stranka želi da usmeri svoje aktivnosti u dva pravca. Jedan pravac bi bio znači sistem. Šta to znači? Uređenjem društva našeg, stvaranjem svih mogućih sistemskih rješenja, stvoriti uslove da budemo sigurni, stabilni. Da bismo to uradili, nastaviti borbu na smanjenje inflacije, nastaviti borbu na smanjenje indeksa korupcije, nastaviti borbu za zaustavljanje javnog duga, po mogućstvu smanjenja i smanjenje budžetskog deficita. Na taj način bi napravili jednu pozitivnu i dobru klimu koja bi mogla da
ide da ostvari i drugi plan Srpske napredne stranke, a to bi bila strategija. Šta to znači? Da ne rešavamo trenutno goruće ad hoc vruće probleme, da ne gasimo socijalne požare trenutnim nekim isplatama, nekim dodacima, nekim benefitima, da na taj način se ne skupljuju neki sitni poeni koji bi prikazivali nas kao dobrotvore, nego da jednim dugotrenim planom, jednom vizijom, misijom, kako bi svi rekli menadžeri, stvorimo nešto da se polako pokrene srpska privreda i srpska proizvodnja. Što znači, odradili bi ono što smo do sada radili, nastavili bi borbu protiv korupcije, jer bi na taj način pokazali da smo pravna, uređena država u kojoj se zna red i poredak, a onda bi krenuli u nove reforme. Te reforme bi podrazumevale stvaranje te strategije koja bi omogućila da se privuku novi investitori i da na taj način krenemo od neke pozitivne nule, da sve ovo ne bude jedan Sizifov posao. Znači, guramo kamen do vrha, malo zakrpimo socijalu, nakon toga kamen nam se vrati nazad i mi opet krenemo iz početka. Sve u svemu, slogan Srpske napredne stranke, kao što naši građani mogu svuda da vide, i jeste upravo to, svom snagom u reforme, svom snagom za radna mesta i svom snagom protiv korupcije. Ne samo nastavim, znači, rekao sam zašto i Kosovo i Rusija. Kosovo je, znači, istorijska kulturne vrednosti, a pored toga ima i one ekonomske, a to je, znači, velike količine lignita i uglja koje ćemo praktično pokloniti nekom drugom. Zašto Rusija? Rusija je, znači, jedna velika država koja nam nudi ruku saradnje, koja, podsjećam, ima veliki suficit, koja može da reši za 15 minuta naše probleme, ono što Popović i gospodin kažu da smo praktično pred blokadom, finansijski opštine ne mogu da funkcionišu, tako što će otplatiti taj naš dug prema MMF-u i prema zapadnim silama i okrenuti se na neki partnerski odnos. Zašto ne Evropska unija? Evropska unija može da nam jednostavno ugrozi i taj jedan izvoz koji imamo, taj stabilan sa izvoz poljoprivrednih proizvoda i svih ostalih prema Rusiji. A znate da Zapad koristi, pa otvara firme u Beogradu da bi imao taj spoljnotrgovinski odnos sa Rusijom bez carine. I zašto još jednom Rusija? Rusija koja je velika država i koja će normalno da nas štiti u svakom smislu, u svakom pogledu, a možemo da koristimo to veliko tržište za izvoz hrane. Ja sad na kraju bih hteo da kažem da, evo, bavim se politikom 10-15 godina, možda i aktivno, kako sam odbornik i kako sam ovde aktivan u Srpskoj radikalnoj stranci, imam osjećaj da 14 godina istu priču slušam. Istu priču slušam, investicije, nova radna mesta, bolji uslovi i nikako da dočekam to. Da vratim samo i završio bi sa tom rečenicom, 10 godina je vladao Slobodan Milošević, 10 godina je vladao Boris Tadić, sad se nadam da će možda i Aleksandar Vučić 10 godina da vlada. Priča je ista, ulazak u Evropsku uniju, nove investicije, nova radna mesta, a mi sve dublje tonemo. Replika. Dobro, znači sasvim ja na redu. Da. Ja slažem se sa mnogim stvarima koje su govornici izrekli. Recimo, gospodin Petrović je rekao korupcija, borba protiv korupcije. Tu se potpuno slažem. I to treba maksimalno iskoreniti i treba nastaviti u tome pravcu. Međutim, tu se postavlja jedno osnovno pitanje, šta običan građanin očekuje, odnosno šta ima od toga. Imamo situaciju, hapsimo, zatvaramo, puštamo, finansijski gledano, mi od toga kao građani, ama nemamo baš ništa. Ni ja, ni gospodin Petrović, ni vi, ni bilo ko. Znači, da ne spominjemo te situacije koje se dešavale u Srbiji i verovatno će se dešavati, imamo sad najnovije Beograd na vodi. Okej. Okay. Ja nemam ništa protiv tog projekta, treba sigurno da se gradi, da se radi, da se razvija i tu imamo sad spominjanje 20.000 radnih mesta. Da li se to podrazumeva kroz investicije, kroz rad i tako dalje? Da li mi, kao opština Pirot, ceo jug Srbije, imamo korist od toga? Nemamo. Mi nemamo. Imaćemo pa dodajemo u Beograd, normalno. Da li je Beograd sve ono gde treba se živi i samo tamo da se živi? Šta sa jugoistokom Srbije? Šta da radimo sa njim? Znači, malo pre sam isto to rekao, fluktuacija, odlazak ljudi, gde će? Otiće u Beograd, otiće u taj Beograd na vodi. I tako, ne znam gde, ali tamo gde je neki bolji život. Mi o tome, uopšte, da li smo čuli do sada jednu reč? Da li je neko spomenuo put Pirot, Babušnica, Pirot, ne znam, Sukovo ili ne znam bilo gde?
Da li je neko spomenuo ovde stanovništvo, kako živi, da li se zadržava, pod kojim uslovima, tako. Niko ne spomenje o ovoj državi ništa oko toga. Šta se dešava ovde? Ovde se dešava sada reakcija stomaka. Ovde više ne govori politika, ovde više, sve više narod reaguje, jer mora, jednostavno, on je gladan, on nema. On nema i to je pitanje za rešavanje. Mi sad imamo dešavanje ulice oko nas, to su ta dešavanja iz stomaka, odnosno iz nemaštine. Mi možda pričamo o svemu i svačemu. Daću vam minut za kraj, šta ste vi, ali daću vam još minut za kraj čisto kao poruku. Izvolite vaše dva minuta. Ništa, benefite borbe protiv korupcije tek treba očekivati. Znači, kad se krene u neki rad, zna se da postoji neki raspored. Najpre, znači, moramo da izoremo njivu, da posejemo njivu da bismo dobili žito. Znači, benefit od borbe protiv korupcije bi se ogledao u sledećem. Rešavanjem korupcije svratiće investitori, bilo da su sa istoga, bilo da su sa zapada, da neće morati da daju pare gde ne treba ispod žita da bi dobili neke dozvole, neće morati posle da trpe sve ostale negativne posljedice korupcije. Znači, to tek očekujemo i nadamo se da će tu biti efekat. A druga stvar, hapsimo, pustamo, opet je to problem sistema i sistemskog rešenja. Nije na stranci da stranka hapsi, da stranka sudi, da stranka donosi. To je znači stvar koju Srpska napredna stranka hoće da uradi i to su ti sad mogu planirani i predviđeni zakoni, zakonske regulative, zakoni i podzakonska akta. Uraditi sve, da sve ovo, ova borba koja je krenula ne bude bezrazložna i da ne bude bez efekata, da ne bude to samo puka priča. Kad sve to budemo uradili, imat ćemo jedno sigurno pravno društvo, ljudi će smeti da unesu svoj kapital i moće da krenu investicije i neke pozitivne stvari za naše građane. Znači, rešavanjem korupcije, sistemskim rešenjima omogućavamo, pravimo jednu strategiju za dobrobit i za boljitak naših ljudi. Ljudi jesu gladni i jesu žedni, ali mi možemo da jedemo i da pijemo samo onoliko koliko imamo. Time što ćemo napraviti neke stvari ili neke ustupke, ništa nećemo dobiti. Znači, moramo svi da uložimo nešto, deo sebe, moramo da stežemo kaiš da bismo krenuli od nečega. Pođemo svoje kuće, znači mi kući koliko imamo novca, toliko imamo muzike. Znači, ne možemo mi sada tražimo orkestar filharmonijski da nam svira i da imamo neke benefite, a da nismo radili osnovne stvari koje su do nas. Treba poći od nas, treba promeniti našu svest, treba početi raditi i raditi kao što se nekad znamo, da ne štopujemo radno vreme u minutu i sekund, nego da svi uložimo deo sebe, da omogućimo da ne bude uzalud borba za korupcija, da se sistemskim rešenjima i strateškim rešenjima omogući napredak u Srbiji. Drage gospodo, s obzirom da smo završili, ja ću svakome od vas, ali poštujte po jedan minut poruke, evo krećemo od Bojana. Evo ovako, ja želim da pozovem građane Pirota da glasaju za Srpsku radikalnu stranku i broj 6. Naša politika se svodi Kosovo i Rusija, vrlo smo jasni, sa jedne strane imamo sve stranke koje se zalažu za ulazak Srbije u Evropsku uniju, a imamo primjer Rumunije i Bugarske koje jedva krpe kraj sa krajem i u takvu Evropsku uniju mi srpski radikali i građani Pirota ne bi trebali da idu. Sa druge strane imamo jednu veliku moćnu Rusiju, Kinu, evo danas čujemo svakodnevno da se tu pridružuju u tom paktu azijskom i Turska i Indija i tako dalje. Nije baš dobra situacija svetska, ali pozivam građane Pirota da znači podrže Srpsku radikalnu stranku, spreče promjenu ustava i okrenu se znači tamo gde je mesto gde su nam prijatelji. A želeo bih samo da kažem da pozdravljam ovu atmosferu i korektno znači ponašanje i gospodina iz SNS i gospodina iz regiona i tako treba da se vodimo mi u Pirotu. Gospodin Petrović. Ono što trebam da kažem na kraju to je da glasanjem za SNS ljudi će shvatiti da u Srpskoj naprednoj stranci su oni na broj 1. Znači, za Srpsku naprednu stranku čovek, odnosno ljudi i građani su broj 1. Neće biti nekih matematičkih brojeva i matematičkih interesa. Nastaviti sa paketom reformi, nastaviti sa borbom protiv korupcije, omogućiti uposlavljavanje i napredak Srbije.
Mi se nadamo da će narod prepoznati ono što je Aleksandar Vučić do sada uradio, ono što je njegova ekipa i njegov tim uradio. Nadamo se da će nastaviti istim tempom, ali ne samo istim tempom, nego i brže, jer ne bi svega toga bilo da ne tražimo brže i upornije reforme. Hvala lepo, gospodin Milan Popović. Pa ja stvarno pozdravljam ovakvu atmosferu, što kaže Bojan, i ja bih poželao svim našim građanima da glasaju za broj 7. Mi ne vodimo visoku politiku, ne vodimo da li ćemo ići u Ameriku, da li ćemo ići u Rusiju, Indiju i Kinu, nije bitno nigde. Želimo građanima sve najbolje da im pružimo. Mi ne znamo da čekamo, mi želimo da što pre stvorimo što bolje uslove, jer ako ih ne stvorimo, mislim da građani će to da vide i da će nas sutra promeniti. Zato, kao i do sada, želimo da stvaramo, želimo da unapređujemo. Mislim da način čekajmo, vidjet ćemo, sačekajte, stegnimo kaiš. Nisam za to da stežemo kaiš, jer mislim da više nema mesta na tom kaišu tih rupa za koje treba da stežemo. Mislim da treba da se stvara potrošnja, kroz potrošnju proizvodnja, i u tom pravcu da idemo, a ne da se vraćamo u neki period nazad. Drago gospodo, hvala lepo prvo na jednom korektnom, da kažem, visokom korektnom nivou. Hvala vam za učešće u prvom suočavanju. Pretpostavljam da će se ovako i nastaviti. Meni je drago da najavim da će za 15 minuta ovde u studiju biti Vidojko Panajotović, Socijalistička partija Srbije, Milivoje Matejić, Demokratska stranka Srbije, i Veljko Krstić, Demokratska stranka. U ovih sati, koliko je, sati 10, 12 minuta, ovde su bili Bojan Ilić, Srpska radikalna stranka, Goran Petrović, Srpska napredna stranka, i Milan Popović, Ujedinjeni regioni Srbije. Mnogo vam hvala i želim vam svako dobro. Hvala vam.